Pa ja mislim, ljudi, da Visoki savet sudstva pod hitno mora da reaguje na takve odluke suda, bez obzira što je sudija samostalno svoj rad radi po zakonu. Mislim da mi moramo raditi i da sud i da svi mi moramo raditi u interes svih naših građana. Mora postojati pravna sigurnost, to se podrazumeva, ali ako neki silovatelj siluje decu, vraća se tom istom delu posle izdržavanja kazne i nekoga oslobađa ponovo, ja mislim da se mi moramo staviti prst na čelo da kažemo da li je to normalno da takvim ljudima, pedofilima, dajemo oslobađajuće presude. Evo i u Svrljigu se ljudi plaše, pošto još jedan je oslobođen čovek koji je isto imao neke takve slične radnje i oslobođen je sada. Roditelji čekaju decu, plaše za decu. Mislim, mi nikad nikoga ne smemo da osudimo unapred, ali ako neko već pravio neko krivično delo, posebno obljuba na maloletnim detom, pokušaj ubistva i sve to, te ljude moramo najstrožije, ti ljudi moraju biti najstrožije kažnjeni i tim ljudima ne sme se dozvoliti da budu slobodni ukoliko nema mogućnosti da se kontrolišu.